Eerste preludie. Oh, spoedig even gaan we weten. Dan zijn we naar Starcraft. Ik had die Skywars. Yep, Skywars. Dus dat je maar weten zou. Zoals de weten is fucking nabali. En ik had mijn jacht nog eens. Bam, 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 bam. Moest je maar een hacker. Je bent een hacker. X. Choxy, choxy, choxy. Oi, oi. To za muzej moki i kabr mi treba, aż to znam igrać se kabrom. Tako, tako, tako. A nie mam, wiedzę mi się. Nie mam nic to już. A nie mam też to już. Nie mam się za to, nie mam perle. Nie mam perle. Sad ćemo mi ovako pojedemo, znaš tako kako to ide. Sad dođem na cleanup, zašto sam ja cleanuper, kao i obič, kao i zauve, kao i obič. NE! Tako. Aj pušu na friđu, aj. Ne znam. I viške stvari. Ajde imamo rešen. Da je ovo lik pojeo, pa ja ne znam. Taman sam dobio malo te, jel da sad sam praviš. Sad sam pravi lik, ja. Ćemo dosta ima ovakve neke nebitne stvari. Tako, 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 tako. Pušne, a pušne ćemo dosta ima, zašto pušni trebaju. Jel tako pušni? Da. Trebaćemo ti, Stefani! O, sine, ajde idi ti dole. Ajde ti dole da se boriš sa tim likom. U stvari, bolj ja da tupljem. E tako. Sad se ti po lepo bori. Ali bio. Lol. Loljenzi, loljenzi. Tako, ja manji. Sada mrš. A mogu da pojedem ovo. Nema pušen za lavu. U, ali sam ubio. Boj dvojic, sam što sam pojel zlatu. Gepluku. Sad ćemo biti samo vodu da ljude služimo. Tako, idemo. Ovo će onda bacimo. Ne! Mislio lik, on je lik. Ovo će onda pobacamo, da pobacamo, bacamo, bacamo, bacamo. Kako obvred nisam ni koristio. O, pa di? Bacio sam, jesam bacio lavu. Znači. Ovo samo dovršimo. Ne! Fuck, a me sad izjeboj. Šta si mi majke ti bacio? Uh! Uh, uh, uh. Uh, uh, uh. Uuu, ali joj sad ovo bilo opasno. Šta je mi pukliš? Šta je bilo? Ja sad treba ga naći. Samo sam bio. Ti si tu. Koji lik je? Ček, stvarno. Si ti uopšte, brate? What? I pobjeda! Ljudi moja prva pobjeda! Šaj. Šaj, si nije prva pobjeda, ali sam pobjedio. Al su opra, what? O, Marko Kovs. Marko Kovs, djeca. Sve. Nekako se folira. Radi ga ću još jedno prati i bit će to to.
bitte. Kako je ova mapa? Evo je ta mapa o kome sam pričao. Da se nakon 100 partija može tek ovdje doći. Nakon 100 partija. Bolja srca Dimidžo. Tak, tak. Tak, tak, tak. Sajem se. Tak, tri čisto. Tako sam pokupio te stvari. Sam pokupio te stvari. Sad ćemo mi to prosložiti. Kako je sad oglas, nemam pojma. Ja ćemo tu staviti, sad ćemo spremiti. Da idemo do tamo lika. Da idemo do tog lika. Ja sam zalagovo! A daj vidi ovo! What the fuck? Koji haker? Da sad. Ma nisi haker. Ma nije haker. I ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Vidimo se.